Kažu, prodaje Kemal, kaže sve, nema para, kada je umrla ga korona. Nije mene umrla korona, ja sam moje sve završio. Ovi dušmani što pričaju, što nije čuo, ja sam sve se čuo. Ja imam u kapitalu 10 milijuna vrijednosti, imam para vreću. A ovi jadnici koji pričaju da sam ja to popio, ja nisam popio, ja imam sve. Ja se ne bojim korone da traje 20 godina, ako da. Budem toliko živ. Ali nek dušmani ovaj pune usta i srce, jer to su samo oni koji mrze. Tako? Mrze, izmišljaju i tako dalje. Nije što, Kemura je efendija, a diskoteku možda ću prodati, možda neću prodati. Meni ne trebaju pare, prodat će moje djeca posle mene. Ja ništa se ne žurim, a nisam pao. Ja sam se obezbijedio na vrijeme i odmaram, evo šetam po Beču, snijeg pada, džepovi puni. I salam alejkum. Ispijamo kafe. Pa kove, pa da, pa šta, i kupujem sad koze. Kupujem koze. Ja cijelo i sane, i Fazla. Cijelo, ja isto, ja. On sa nama. Fazla će muziti. Ja, ali kad pokažu kako se muze. Pa bio je Juka je muzeo, ja sam imao kravu u garaži. Juka je muzeo tu kravu i ja nisam mogao više držati kravu, on neće muze više Juka. A reci mi, je kobile, jel se jedan muzeo? Ne, kobile ne. Jesi kobile je mlijeko najbolje za crni kašalj. Aha. To su naši ljudi uzmali lijek, stari. A neko ovi moji dušmani, nek se oni sekiraju za mene, to je super. Ja. Mečke su tu? Imam tri mrce da se jedu, šta će, to je gorđe. Ime mi se nagovorio, a? Voljo? Evo nas šetamo Bečom. Uživamo. Ali nek se oni ne skiraju, znaš. Treba im reći, nek vode svoju brigu. Izmišljaju bajke. Da. Prokreću tekstove. Jes, kaj nema ubloga korona, nije mene ubloga korona, ja svaki dan hodam. Evo nas hodamo, spacimo, znači dole, samo dole malo. Ništa mene mene iznenaditi. A vi samo se sekirajte za Kemala i kad će Kemal umrati. Kaže, umro sam već 20 puta, a meni ništa, hvala Bogu, to samo zna jedan. Ko momak? Ja, sve, sad se ženit ponovo, Boga. A, pa prvo ja. Pa ti moraš, kasnije ti imaš hrebu. Aj, dobro, lazi, onda ćemo zajedno napraviti stan. Imao čere, javio se. Sad ima ga, ne znam ga. Da nije ošao, ko se Musti? Pozdravljamo kuma u Dortmund, kuma. Mustaf. Mustaf i kumu Rad. Pozdravljamo Edina Kesića, isto u Njemačkoj. Sve pozdravljamo, jedino imao šta novo. Je li to naš ono jedin? Pišu vamo, kaže da se nam zdravi i živ Kemo, kaže dušmani ovo ono pusti. Svako dobro od Boga, evo javljaju se. Kore, kore što nisam čuo, ja sam se čuo, to je njihova teorija da ja nemam ništa i da sam ja pao. Nisam pao, bo ja sam ko momak. Evo i Čupo nas pozdravlja iz Bosne. Gdje je Čupo? Gdje najdje? Kako je hrana, imali ove stelje ovčije tamo u Bosni. Nek puknu u dušmani. Šta kažeš Kemo, kako je otpevana ona pjesma, već sam je tako, kako sam otpio u sad tvoje? Dobro, super. Ima, pusti je malo ako narod čuje. Biće još pjesama ako voda i Kema priprema još nešto novo. Samo čekam da malo korona, odmah se grmi YouTube. YouTube-a naravno i bit će ovi, kako se zove, gostovanja, dalje. Ode, mi smo kapara već pokupili. Ja sam kapare uzeo već ima godina. I svadbe, ljudi su poodgađali te svadbe dok ne prođe ovo sve, pa će mi to odraditi opet. Pa ja da uzmem harmoniku i izađem u svaku kafanu uzet ću 500 eura za sat vremena. Ja sviram bre harmoniku, ti sviraš ono crevo. I odaš mu orkestar cijela Europa. Kaže, evo, bit će štelje za dva kralja.
A dušmani nek crknu ako treba, kaže Dženajda bije nekoga. Dženajda nema. Neko oni pišu, evo ti, to su samo oni dušmani što mrze. Ko mrzi drugog i njega mrzi Bog. Boga. A mi... Idemo dalje, šetati malo. Evo, radimo. I pričamo, setamo. Uživamo. Yes. I svaki dan pređeš tu koliko kilometara? Po 3-4 kilometara prosjek. Prosjek? To prije podne i posle podne opet? Jes, pozdravljamo Hrštića u Rijeci, on stalno trči, on ide na svjetsko prvenstvo, ja ću ga... I pokažemo onu vježbu? Da, i ja sam njemu rekao pa hađu. Mehi? Aha, Hrštić. Evo, Nenad Belić, pozdravljamo sve društvo, sve prijatelje, evo i Hamdija nam je tu. Koji naš Hamdija? Hamdija Salzburg, ja. Pa džes Hamdija, ima li sura? Ne znam što nam se Čijelo najavlja, Izvorka, on je gore. Gdje će Čijelo sada momentalno? Čijelo ošao na skijanje sa ženom. Je li ošao na skijanje? Je druga. Zna on skijanje? On ne zna, zna žena, on gleda. On će i za nje ono stojati, jel? Koliko je koza kupio, šta je rekao? 20 koza, kupit ćemo 20 koza, Fazal će muziti, a ja ću hraniti, a Čijelo će prodavati mlijeko od koze. Da pijac. Pijac. On će dijeliti futbolerima. Pa da, on će futbolerima, on je... Ovo je Sarnautov švrtavo u Kini. Šangaju, evo. Dvom da je bio sada. Evo Hamdija, selam Jarane, alikum selam, zovu nas Salzburg. Dođite, kaže. Dođi mi Hamdija, ko tebe dok ovo stavlja. Evo. Tako, mi malo šetamo, ubijamo dosadu i da vam se javimo. Pa moram, dosadno. Evo dosadno, evo da... Potvrdimo gradivo, je li tako? Jes, da, kada je volim dušmanom, smo mi tu. Evo, Muki nas isto, kao opet vas dvojica u šetni. Daš Muki? Muki je strada, ja. Pa džes Mukina, je stama u Sarajevu. Evo, Zike Kopić pozdravlja i tebi i meni. Sve si, Zike, jesi dobar. Kaže, Silver Sasbegović, može li jedna brzinska od Keme Dederom i ono? Gel, gimine, gel. Gel, borba, dom, kuršun. Evo ga, kaže Mikso iz Linca, Velsa. Pozdravlja nas. Imamo dosta pratioca, gledalaca. Ostavili smo jednu važnu, je li tako? Ostavili smo jednu važnu poruku. Da ne pričaju, da ne izmišljaju bajke. Tu je naš Kemura. Da nam je zdrav izi, 1000 godina. Ovo su samo one ušle koje mrze sav svijet. Šta, kako on mora pričati o meni? Šta on zna? A nikoga ne diraš u životu. Amo šta oni znaju o meni? To ne znaju baš ništa o mom životu. I on se nađe shodno da on priča o meni kako sam ja popio, kako ja... A ti ne piješ nikad? Ja nisam pio nikad u životu. Nisam šmrko. Ja. Nisam pušio, nisam ništa. Sve živio normalno, zdravo. A svega si se nagledao, jel ve? Svega, čohe, najdero. I kad nisam nikakoga ništa rekao? Volite brik? Nikad, mene ne interesuje. Pa ja. Sam kare da će ove nove pjevarce mlade biti konobarce. Evo nas Muki blizu estrade. Otvaraj da pijemo kafu. Jez. Bacimo koju friša. Ajmo frišat, Muki. Pozdravljamo Mukija Filna. Ja si u Sanđaku, ako si tamo ponesu malo one ovčevine, one... Stelje. Mosira u one kajmake, one... A, ovčevine. Kajmak u paprici. On je u Sarajevu, sigurno. Mukij zna da uživa. Zna, ja. On ode ljeti tamo u Rijeku, pati u kude po mjesec dana. A ja ovdje bez dana odmah zovu haj pjevat, drži, trči, potrči. I će me jedno sjedi, bavlje i nikda moraš, jebe kad ljud zovu.
Ovo je ovaj novi Mercedes. Kod mene su džokeroviće. Kod Muki ja su džokeri. Kod ovaj moj. Pa ovo. Sakrit ćemo i ja bih izvaćao džokere. Da izvadi? Ima, ajmo, ajmo. Može i bez džokera, a? Može. E tako. Ništa, ja bi sada mi se pozdravimo lijepo fino s narodom. Ja, dragi moji. Zdravi. I uskoro možeš isto najaviti da tvoja pjesma ide u novi film. Ja, snima se jedan novi film i čovjek traži, režisar tek traži dozvolu od mene za tekst. Ja, melodija je to turska, ali ja sam napisao tekst. Zato sam ja odobrio i rekao ko je autor aranžmane pisao i sve. Redateljica je Mina Kojundžić, je tako? Ja, redateljica. Znači imat ćete priliku da čujete novu pjesmu, u stvari istu pjesmu. Tek. U novom izdanju, u filmu. Film, jes. Repio ja, pjeva jedan mladi glumac, Emir Kapetanović. Kaj dođete u Janju, bit će ribe, pite. Svega. Hoće ima paprika tamo u vaši kupusa, najbolji u Janji. Gdje mu je? Ma. Kaže, Luki, pozdrav, vidimo se kad dođem u Beč. Pa ja se jebate, nisu se vidi nova godina. Baš, hvala, baš. Mi se ga vidio svadbe, onaj iz Sandžaka, dvi godine skoro. Jel? Mogu im nisam. Eto, kad bude krenulo opet kafare, opet smo tu. Hvala. Blizu. Hvala. Kemo, je ovo tvoj od Mercedes? Jec kupio, ne valja. Hoću ga dat tebi. Nizak mi, imam ja onaj veći. Pa ovo u tebi onaj veći, jes klasa. Ovog sam ja kupio fazlu. Kad je bila ona kriza, prva počela, evo vidiš, moj sirač ne smije propasti. Imao sam krigere, pa krigere me napustio, odšao s čerkom za svira. Sad imam kratkog, zovem ga ja kratki. Evo Izet Beganović, Izete, javi se kad dođeš za Beč, pijemo kafu. I tako. Ali... Kemo, ipak bi ja novog da mi kupiš. Vajmo sad kad prodam onu diskoteku. Ipak bi ja da mi kupiš novoga. Mislim, hvala ti i na ovome, i ovaj je poslužio nas. Da. Brate, odmore ovaj kod hoćeš. Ovaj momački, ti ću mali, jel? Pa nisi ni ti... Neće ti ova, kako je zoveš? Čakvak. Kupio sam i sir. Hoćemo se malo provozati. Gdje ćemo? Pojmo neće. Pa ti moraš ići ovaj žena. Ja. Pa, daj pa ćete ja vratit. Ljudi. Pamo kafu po mene. Vrat ćete ja. Pa? Evo, jedan. Ajmo, evo da smo sad na drugu kafu. Idemo opet kafenisati. Otmičao ja jedan njega, jel da? Jesam. Ne znam ništa. Hajde, upadaj u mečku. Oh, ja. E, moje kemura. Bismillah, ha? Hvala, kod mene popijemo kaficu. I evo sad u šumu. Idemo tražiti placa za koze. Jeste, koze. Čelo nam dolazi koze iz Bosne, naše, ravničke. Jeste, najbolje su one gatačke. Crne one. Jeste, u Juga kupio ovu pastoru. Juga Ercegovac? Ali on se falio da zna da muze, ja? Ne zna on muze. Ne zna? Ma nije će ovo krav muze. Ej, aj Samir će mu pokazat. A će evo. Znači, evo sve. Jesse, čelo, nema to nikako. Ošao na šumu, na planinu, kaže da ode skijat. U Austriji ili dole? Na gore, evo pa sad. Pa
mi malo na hajcama, a? Evo sad ću ja tebe tvrt. Ništa, ja se, pozdravit ćemo se s narodom, pošto sad vozimo, znaš? Vodaš mi kafu. Idemo na kafcu. Eto ga. Nemoj toliko. A, skroz ja otvorio, evo. E tako, a? E, u ovom autu samo može Kemal da zapali cigaru. Ima, evo Nera kamion pita, imamo li na zajam da mu dad nema? Imamo, bil ti sama u artakluk za ove koze? Ja, da učestvuje. A, Nerko. Kume. Kamion. Da se njel kum jebo. Znam. Čio kum? Kum. Mora uvijek stoje, evo ti nju, ima stoje uvijek. A na više, Boga, ne smiju morati ove korone. Da? Ne nosimo s osobom. Ne nosimo. Ne nosimo, stoja uvijek ne do Bog, znaš. Podajmo. Evo će, evo. Evo kak propo, kak propo, evo je, ja majko, gleda tvara. Kako mora biti tako, to su ljudi budala. Ha? Teško ono kako tu brigu vodi, znaš. Ovako ne gleda. Šta kažu, kad imamo zbog korone prodaje, evo. Kupio sve korone. Ja moje brate, ja čitam svašta. Pozdrav Kemo legenda, pozdrav za kralja i tebe iz Cazina, pozdrav. Kaže... Hej Munira, hej Munira. Gdje ti je mu? Harem. U harem, jel? Znaš ti Muniru? Da, Cazin. Ona je bila... Zina iz Cazina. Čekaj, ona nije bila iz Trlića. Šturlić. Ajka je Šturlić. A Ajka je Šturlić. Evo, zovu nas u Baden da idemo. Je li to piramida? Piramida i čamen, a? Čamen? Da nemate jarčevni, nemamo mi. Nam treba sad jarčevna u ovoj zimi da se malo okrepi. Evo nam, momak je se uključio isto. Ko? Momak mi. Momak! Gdje si momak? Hajde, dođi. Kemo, pišti, nisi se zavezao. Biće, kaže, jačevine. Ko kaže? Čamir. Svedin, ljudstvo, kraljevi. Lako da se javimo svima, eto, je tako? Nema korone. Nema, kakva korona i bakrač, to... Ništa od te korone nema. Eto, ništa. Narode... Kamion, evo, ako će platiti i... Hajde, ako će plati, jele, gdje mogu sa vama? Ako, ne znam, nešto Nero priča, ne znam, nismo ga dobro razumeli. Nero, vidi šta goš, eto nas za sat vremena. Šta god goš, Nero, eto nas. Koliko god. On ima kamion, mogu smo iskoristiti za te koze, a? Koze dođu same. Samo im napišiš adres. Ništa. Hajde, da se poselavimo, pozdravimo, pa čujemo se ako Bog da. Zdrav živim, bili vidimo. Podijelite se, video dalje. Eto, tako. Vajta geban, vajta geban. Znači, vajta geban, vajta. Nikakva korona ne postoji, nikakva kriza ne postoji i to je to. Ja, ja. Sad čujete iz Kemalovih usta što se kaže, ne vjerujte medijama što pišu. I to je to uskoro, znači... Spovedije, to su budale, bo to... A Nero kaže, zovite me da mi plate što da jedemo. Nije problem Nero, brat. Bo ja idem kod Vrhatovića, ima ona plata i jebno. Gdje god hoćeš, idemo. Gdje? Pozdrav svima!